Dobro, možda ljudi ovako gledaju moje prstiće i ja sad kažem Danilu ovo smeta, on kaže ovako, a ja kažem ovako. Ajde. I desilo se ono što nisam planirala da se desi. Nisam stigla da snimim novi video, nisam stigla da snimim novi recept. Na ideju o mom YouTube kanalu Danilo i ja smo došli pre otprilike 3-4 godine. Tada smo se useljavali u našu kuću i možete da pretpostavite da naša studio kuhinja nije nastala samo tako. Sve je bilo planirano, ali isto tako i odlagano do nedavno. Zapravo smo se odlučili da konačno pokrenemo ovaj projekat u trenutku kada smo oboje imali koronu, ležali smo u krevetu i tih nedelju dana smo mislili da imamo svo vreme ovoga sveta da započnemo i završimo sve one projekte koje smo toliko dugo odlagali. I tako smo se bacili na planiranje, osmišljanje, razmišljanje i za samo 2 dana smo napravili moj sajt, blog i YouTube kanal. Prilično nespremni smo snimili prvi video i sve, ali sve je išlo protiv nas. Vreme je bilo oblačno, nismo imali dovoljno svetla za snimanje. Kao što ste mogli da vidite, usred snimanja mi je pukao blender. I evo naš prvi YouTube video počinje ovako. Ili se završava ovako, nisam sigurna. A verujte mi da je bilo još kolapsa koje nismo uspeli da snimimo kamerom. Ali ipak smo objavili taj video. Bili smo istrajni da nam se ovaj projekat konačno ostvari. Znali smo da kada pustimo ovaj video live nema povratka. I dodatno smo se obavezali da postujemo novi video svakog četvrtka. Što je sigurno, sigurno je. A onda smo ozdravili i vratile su nam se sve one dnevne obaveze. Novi projekti, stari projekti snimanja i po nekoliko dana smo morali da budemo odsutni od kuće. Mi živimo u Somboru, ali sva snimanja koje radimo su uglavnom u Beogradu. Pa se dešava da po 4-5 dana ne budemo kući. Tako je baš bilo i ove nedelje. I desilo se ono što nisam planirala da se desi. Nisam stigla da snimim novi video, nisam stigla da snimim novi recept. Možda vama izgleda da mi to snimimo za pola sata, da je to jako lako i brzo, ali verujte mi da je to proces i da se stvarno jako potrudimo oko svakog videa. Naravno, mogla sam da snimim danas neki video i da ga objavim samo zato što se to od mene očekuje, ali to ne bi bilo to. Izgubila bi se poenta i sve ono o čemu govorim, o kuvanju kao ritualu, ne bi bila istina. Zato sam danas odlučila da snimim ovaj video. Znate, ima onih dana kada nam se jednostavno ne kuva. Kada je sve što želimo da poručimo dobru klopu, sednemo na kauč, opustimo se uz neku knjigu i film, seriju, šta god da nam prija i tako malo zastanemo. Pa zašto to ne bismo radili i ovde? Hajde da malo zastanemo i da se bolje upoznamo. Moje ime je Katarina Sharon Macut Vasić. Da, to je stvarno moje ime. Imam 27 godina i živim u Somboru. Imam 27 godina još 2 nedelje. Posle nekoliko godina traganja za tim idealnim mestom gde bismo trebali da živimo, na kraju smo odlučili da se vratimo u Sombor. Ovde živim sa Danilom, sa kojim se zabavljam od svoje 14. godine i zajedno sa njim imam sina Jonu, kog smo dobili pre 5 godina. Svakog dana se zahvaljam Bogu na tome što smo se odlučili za tako hrabar potez, jer je to zaista bila najbolja odluka u našem životu. Danilo i ja smo po zanimanju fotografi. I te 2013. godine smo doneli još jednu hrabru odluku u našem životu, a to je da napustimo fakultet i da osnovimo svoj studio, Danilo and Sharon i Sharon, zašto kažem Sharon? Mogu kažem Sharon, Danilo i Sharon. Mi fotografišemo neka od najlepših venčanja na svetu i fotografisali smo venčanja od Dominikanske republike do Hong Konga i od Helsinkija do Kaira, ali nama nije dosta. Mi bismo samo još. Ovaj posao nam je doneo mnogo više nego što smo mogli da zamislimo. Osim što smo putovali i upoznali divne ljude, on nam je proširio vidike i zaista uticao na to da se promeni naša svest. Priča o Danilo i Sharon i našem putu je toliko duga i toliko opširna da bih mogla da snimim ceo jedan video samo o tome, pa ukoliko vas interesuje ova tema, slobodno mi pišite u komentarima i ja ću rado da snimim jedan video upravo o tome. Uz to mi se bavimo i modnom fotografijom, zbog čega smo često u Beogradu, a odnedavno smo i youtuberi. Ok, ne mogu kažem da smo youtuberi. Dobro, nismo baš youtuberi, ali smo počeli da snimamo videe i da ih delimo na ovoj platformi, jer je i ova platforma nama omogućila da saznamo mnogo novih stvari, jer
Meni je neverovatno da je danas više nego ikada sadržaj toliko dostupan da o svemu možete da naučite samo jednim klikom. Ja sam zahvaljujući YouTube-u došla na ideju da probam da ne jedem meso. Gledala sam neke YouTubere kojima verujem i kada su pričali o benefitima toga, željela sam i sama da isprobam kako je to. Tako da sam odlučila 2 nedelje da ne jedem meso i te 2 nedelje su se produžile na 3 godine. Ja od tada nikada više nisam pomislila da se vratim na staro. Isto tako, sada sam, to jest ne sada, pre neki letos sam odlučila da izbacim iz ishrane jaja i mlečne proizvode i sada sam na tom putu i želim da ga podelim sa vama. Doduše, ja još uvek ne mogu da kažem za sebe da sam pravi vegan, ali sam srećna što usmeravam svoj život u pravcu koji je bolji za mene i za svet oko mene. O boljem svetu razmišljam i kada je garderoba u pitanju. Pa sam tako pre nekoliko godina postala redovni posetilac second hand radnji, mnogo češće nego što posećujem tržne centre. Održiva moda nije budućnost, ona je sadašnjost i nešto na šta svi treba da obratimo pažnju. Takođe, nameštaj u našoj kući je većinom recikliran ili ti reuzovan i znam kako su nas gledali čudno kada smo posećivali prodavnice polovnog nameštaja iz Nemačke ili kada smo Danilo i ja dovlačili nameštaj iz Budimpešte koji je bačen na ulicu. Bez tih stvari naš dom ne bi imao karakter koji ima danas i meni su to iskreno omiljene stvari u kući. Dobro, gledali su nas čudno pre svega kada smo odlučili da se vratimo u Sombor. Jer mladi ne bi trebalo da se vraćaju u male gradove, zar ne? Pa negativan odgovor na ovo pitanje je ono što nam je zaista dalo kontrolu nad svojim životom. Umjesto da jurimo tuđe snove i da živimo po već nekim ustaljenim pravilima, mi smo odlučili da krenemo u suprotnom pravcu. U život bez velikih dugova i kratkih rokova. Na mesto gde ćemo imati vremena da pogledamo oko sebe i da živimo dane ispunjene srećom i radošću. Bravo, Loli! A voi, ma skoro si vedi koji si su? Za nas je to Sombor, naš dom, kreativnost, custom made život koji smo okrojili samo po nama. A do toga smo došli tako što smo razmišljali izvan kutije, tako što smo išli protiv pravila. Onih pravila koje su nam nametana... Nazdravlje, Jana. Mislim da u životu svi treba da budemo pomalo odmetnici i da pokušamo da dobro razmislimo koji je to put kojim želimo da idemo. Mi kada smo počeli da postavljamo sebi ova pitanja, došli smo tamo gde smo oduvek sanjali da budemo. Pa to bi bilo ukratko o meni. Dok sam snimala ovaj video, shvatila sam koliko toga ima što želim da podelim sa vama. Možda ovaj kanal i ne bi trebao da bude samo o kuvanju. Šta vi mislite o tome? Voljela bih da čujem od vas u komentarima. Da li želite da nastavimo ovu temu o životu? Barem jednom mesečno, da se setimo zašto smo tu. Takođe, ako mislite da ovakav sadržaj treba da vidi više ljudi, lajkujte, šerujte i subscribeujte se. YouTube to voli, pa hajde da mu pomognemo da nam pomogne. Ćao ljudi i vidimo se sledećeg četvrtka.